Golub Šabana Beganovića spreman za borbu. Šta kažu sinovi? Ne treba ići. Ovaj glavni trener vam šta kaže. Moj mali prijatelj. Zadnja borba. Ekstra borba, sat vremena. Sad ide. Nije ni ovo kuća, i ovdje ima 15 minuta. Jel spreman? Trudili smo se. Da spremimo sad. Božem ne znaš šta. Golub je dokazao da je mašina. Ško Bog da pođe. Mirnoća. Ko je? Što kaže Arnes? Biće dobra borba. Nadamo se pobjedi. Ovo je komšijski derbi, šta je? Nije. Nije? Ah, ovo je Aco Mrkonjić grad, a? A, mi što taj, sada. Spreman, Horan, neka me sretno, borci. Hvala. Ide je Golub, put Majetića. Hajde, Golub. Hajde. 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 Hajde.